izvorno pevanje u Srba. Izvorno pevanje u Srba. Dragi prijatelji, dođe vreme za dobru, pravu, izvornu pesmu. Sa nama je ženska izvorna pevačka grupa Prvo zrno suncokreta iz Brekova kod Arilja. Želim vam dobro veče i dobro mi došli. Dobro veče, dobro je vas našli. I zahvaljujem se što ste nas primili ovako lepo. I zadovoljna sam sve. Uvek nam dobro, ovako, dobro došli ovako u dobrom raspoloženju. Mnogo lepo ste ovo sad rekli kao da ste pevali. Ne. Ovako svi zajedno ste to lepo rekli. Jeste. Kao da pevate. Odlično. Fantastično. Dobri ste. Evo ovako, hvala vam još jednom kako ste putovali. Super. Uvek volim da pitam ovako naše grupe. Super smo putovali. Mi imamo vozača profesionalno koji nas vozi preko celu Srbiju. Nikoga ne menjamo. Sve je jedan vozač koji se zove Slave Migro. Zvani Migro, pa neka sin mu vozi, neka doni, ali mi smo uvijek... Oni vas voze? Oni nas voze, biblioteka nam pomaže, plaća... To znači opština? Opština, da, znači tako. Opština vodi računa, nama ovim putem pozdravljam i puno i puno. Kada vam izlaze u susret? Jes. Evo, prilike prvo da predstavite ekipu, možete odmah krenite sa levi. Ja se zovem Jovanović Petkana. Dobro. Marković Milovanka. Obradović Vida. Mladenović Milica. Kovačević Dušanka. Milosavljević Vera. Dobro, kažete mi, ko vam je dao ovako lep naziv, Prvo zrno suncokreta? Znaš ko nam je dao? Književni klub suncokreta, književni klub, postoji od 74. godine. A mi smo posle 76. godine otišli... Formirali grupu. Jeste, formirali grupu. 86. godine je bilo 100 godina škole. Tad smo prvo se pojavili kao ono da idemo susedi sela pa odemo u ravni i osvojimo prvo mesto tad. Moj muž vodio onda, nažalost, 3 godine kako je umro, vodio i mušku i žensku, nije imalo bolje. Pa smo pošli, išli u Goražde, išli u Sarajevo, išli u Višegrad, ne znam kud nismo putovali. Gde su vas god pozivali, tako? Gdje god je, a mi kad pravimo u Brekovu, zvali smo Brekovačko postrelo. I imali smo najzadnje sad što smo pravili 32 grupe. Ivanjička grupe, sve redom. Dobro. Evo, sam početak da čujemo pesmu, pa ćemo mi malo pričati i šaliti se. Naravno, naši gledalci više očekuju pesmu. Zato ste vi tu na lepo našim gledalcima dočarate divnu izvornu pesmu. Izvolite. Oj, Brekovo, moje rodno selo, moje rodno selo. Oj, Brekovo, moje rodno selo. Živeti veselo, živeti veselo, u tebi je živeti veselo. No!
to je poznati kraj Arilje, što je malina, je li tako? Kupina, malina, jabuka, jeste. Krompira, svega ima. Onda si i to u vašoj mladosti isto gajilo to, ali da se te one mobe, ali tako? Ali više, više maline tad nije bilo, dobro. Više je se gajila, sijalo se zob, pšenica, kukuruz, kopanje. Pa kad odemo za žično, pa nego mobe, pa idemo, kažnjemo, mi idemo u postat, se zove postat, i ko razažinja tamo, skupimo se i kad dođemo na vrh, onda idemo da se vratimo. Ori, ori, prozor, ori, tesmo, jeste, jeste. I onda tamo, ali ima momaka tamo, dođe. I pa kako nema. Vježe, ručno sve se radi. Sad će da se uješ pesmu. Skupljali rukove. Jeli, toga? Muški, muški su skupljali i išli za žena, ženski. Pa dole je mnogo lepi. Evo, u stvari, evo, sad je polako zima i prošla. Nije se radilo zimus, a ova pandemija ostaje polako i nas, polako i ona nestaje. A vidi se po vama da ste vi željen ovako javni nastupa. A nego, a godina dana nismo izašli nikud. Sad to se vidi po vama kako vi to želite i tako. Da. A jeste vežbali? Jesmo. Nego. Znači bilo vežba. Ma vežba, nismo jedno vrijeme smjeli da sastanujemo, nismo kada ono najgore je bilo, ali smo vežbali i sastanujemo. Ajde se vratimo malo i unazad, sigurno imate i prostorije. Pa ne, jedno veče kod mene, drugo kod nje, tako idemo, ja, imamo te priče. Čas palačinke, sudnje. Ma spremamo večer, bre, original večer. Pita krompiruša, idemo svi. Jeste. Pogača. Pogača, evo i sudnje. I onda se tu sastanete, gospođa kolače, ono, i polako, pesma, i birate pesme i tako, ja? Jeste. Dobro, ajmo se puno vratiti u pesmu, šta bi sad? Žito žanje, žita žanje, pa ga lepo slažem. Žito žanje, žito žanje, pa ga lepo slažem. Dođi mile da ti nešto kažem. Dođi mile, dođi mile da ti nešto kažem. Da znaš mile, da znaš mile, što je lepa žetva. Da znaš mile, da znaš mile, što je lepa žetva. Ti bi došao, ti bi došao da praviš u žeta. Ti čuli smo ovu divnu pesmu, ali ja voleo za naše gledalce da vidimo šta je taj užetak, da to vidimo. E, sad da se kaže. Žnjemo žito i stavamo onoj rukovedi. E sad, jedni čupaju otud ono iz ono žito, pa razdvoje dvoje ovako i ovdje saviju i stavljaju uže. I poslije stavi nogom dolje ono što je savio i tamo i vamo i veže ono snop. Kupi razisno za nama. Veže, jeste, onaj snop. Da, dobro. I poslije kupimo krstine, pravimo krstine. A dobro, kažete mi, kad se to išlo, kosidbe se pravile, znači po selima tako, te mobe pogotovo. Da, pa se vršemo. Vršemo. I vršenje bi, dobro, to ćemo poslije. Ali ovo me interese, znači to se uglavnom jednom drugim pomažu. I čuo sam čak da momci, čak ljudi, 10-15 dana se oproste od kuće, idu tako... Danas kod nas, sutra kod drugoga.
Samo čuju mobu, znači ako smo danas kod jednoga, zakaže se moba, šljiva ili bilo šta, da, mobe, da. Samo mobe. Ne, sam meni interesuje samo za ovo žito. Kakva je trpeza kad vi kao devojke, znaš kakva je trpeza? Malo odmore, malo da odmore. Imamo tkano, ono što se zove se platno. Dole. Prostremo gore, svi sjede tamo, ručak, zemljane čase. One. Zemljane čase i to se do pita, pasulj, meso, šta ima, jagnja se peču. To je bilo, ne znam, ja stvarno ovo svi kad nisam vratiti. I onda ovaj kad sednu, malo odmore i zapevaju. Ma, pevaju, ma, birakiju. A vi devojke, pa se, kao merkate, one momke tamo, jel? Da. I tako bilo? Jeste. Pa jeste, pa iskreno što jeste, nema tu. Ali dobro, to je tako. I ovaj, pogotovo onda dolaze, pa majke gledaju, pa nemoj njega, onoga ti gledaj, bilo to? Kaže majka. Ono nišane, ono koji. Onog ti gledaj, tamo se primati. Ovo je gazda. Kaže majka, vidi tamo kad donesete ručak, vidite kako treba, nemoj slučajno da me obrukate, nemoj da, kad koračiš, korači lepo. Nemoj da budete smeteni, da bude ono, momci, samo momci bio, kakvi, pa to je... Nesmešni pogled. Ma kakvi, joj. E onda je stvarno nije smjelo, ja sam čuvala ovdje, došao mi momak, mi sjeli pod jednu krušku, vladovina, moj otac turio ruke na leđa, pošao od Bože da obiđe. A vidio? A vidi da mi sjedimo, a on prostro karabelu i borbonu ispred, vamo. A on kaj, dobar dan. Šta radite, posjedimo? Kaže, kao mene cigom, te pomijeli cigom, šta to šediš tu, gdje spi ovce? Ti leže, reko tamo vrćina. Krcaju bombonu. A ovaca nema nigdje. Krcaju bombonu. Mi krcamo karamele, i onda je ko je donio karamele i bombone, to je bio. To su bile glavne one karamele. Dobro, ajmo sad opet jednu pesmu pa ćemo nastaviti priču, mnogo lepo. Šarer, šaren čilim naviju getkano. Šaren čilim naviju getkano. Zaudaju me spremaj nano, zaudaju mene spremaj nano. Mila, mila nano mene dragi reko, gospođe, da pitam pre emisije, vi ste baš lepo pričali o ono kako došao momak
čobanice, ono fino, pa kako si rucka, da si imao, ovo je bila karamela, kako sad on došao do vas, kako je on došao do vas? Pa kako malo... došao kradom, krio se od moje mame, od njegove mame dok je došao do mene. Kad je došao do mene, viri njegova majka na jednom kraju, moja na drugom, bio je šamar meni, ali kako, ajde. Čekaj, ali ponovo frulicu, šta, kako je došao? Pa mora nešto... Šumo, mora da se krade i nosi frulicu i svira. I kao da ti kao čuješ, jel? Čeza, čujem, jeste. I kaže, jel lepo svira? Ti još pa lepo, uf, odlično, fino. A ovaca nigde? Ako će da se javi, ako će da se javi, ne, devojci. I to je bilo? Svi da je stigo. A kako, mi njegova majka pratila njega? Jeste, jeste, jer su nam nisu dali da se uzmemo. To je bilo kradom. Kradom? Jeste. Bacaj motike i čuvaj u nas, gdje smo. Još kad ovce pobegnu, ne smiješ kući onda? Joj, otišla u tuđe žito. Komšija zove. Bez ovaca, komšija čera ovce. Da, zatvori ovce, utak breda ovce, gdje si bila? Majka psuje. Joj, sači. Dobro, lepo je to. Bilo je to tako? Pa dobro, pa bilo je, naravno. Evo, mene je interesan primjer. I te, bilo je na tim prelima predivnih igara, je li tako? Ja. Bilo prela, komišanja. Čujemo, šta se dešavalo na tim prelima, kakve su igre bile tamo? A znaš kao, kaj iša prstena. Imamo, predajemo, na primjer, težino se zvalo. Dobro, težino. Težina, ono. Ajde malo objasnite. Sada ti objasni, to su konoplje. Svima nam je gledalo. To se noći bralo. To nije noći, no prva ručice se brale u dan, a noći moba druga, ona zove se druga. I stavimo to, vežemo i stavimo u močila. To se 7 dana do 10 kiseli, izvadimo i onda je prostrajemo, suši se i kad se osuši ima ono... Neka trlica. Trlica se zvala. Da, dobro. I trliš tamo, izvlačiš, ono, trliš i kad to uzmemo, poslije ima tarak i ovo grebača se zvala. Da, dobro. Pa to poslije... Greben, ono, to u redu. Pa to uzmemo, ta povijesno sredimo i poslije zovemo prelo, to se prede. I snuje se poslije, snuje se poslije, to zove se navratilo ono i razboj, neko zove natra, neko na razboj i to tkemo. I uveče, na primjer kad težinu, to težine tkemo u dan, a spremamo za udaju srđadić ili meć ili mare, to se znaš. Zato sam sad pevala. Onda, jeste. I gaće? Jeste i košulje. Nema drugo ništa. A ja nisam drugo ništa imala. Nema se. Ali znaš kako je, to je još polupamočno platno kad je. Valeno zvali. A kome? Momku gaće? A porodica cijela to nosi. Dugačke. Pa dobro, pa spavaš. Bilo tako vreme, nije se imalo. A košulja ona ne ovako lepo, za glavnom, se nego... Lepo je to čuti. Ali je bilo lepo vreme, narod se družio. Više baš upravo to. Bilo je uvek, što se kaže, i malo teškoća, ali uvek se lepo družilo, lepo se pevalo, lepo se jedno drugom pomagali. Nije bilo neke zlobe, baš ono fino, lepo. Dosta se popalo motiku, pa uzajem motiku u komšije, komšiji da, ali sad nisu potrebne toliko motike. To jeste, to je tačno. Dobro, ajmo se vratiti ponovo pesmu, pa ćemo ponovo... Šta bi vi sad, naše gledalce, fino? Što livada nema lada, da ladujem ko nekada. Što livada ko nekada.
ništa lepše od mladosti nema. Tako je, tako je. Nekad smo bili mladi i lepi, sad smo samo lepi, je li tako? Da, šalimo se, naravno. Evo da, upravo kad se divno, odlično pesmu otpevali, upravo, da li naša mladost, naši ponosi, ja imam 4 unučadi, na primjer. Nek se živi i zdravi. Da, verujem da i vi imate. Ja imam pravo unučad. Nek se svi živi i zdravi, naravno, i zajedno sa njima. A teo sam vas pitan, da li imaju malo interesovanja, da li oni to slušaju malo? Ne, da nekad... Ne. Moje unuk, pošto... Kako za koga? Najstariji unuk koji imam. Da, da ponekad dođe, kad pevate negde neki nastup, da dođe, pa kaže, bili ste bako dobri, bili ste odlični. Da, to prokomentarišu, da se oni uključe u to, oni ne. Ali možda kasnije, kad budu malo zreliji... Zreli, da. Da, da, kad prođe ovo sve, pa dobiju djece jednog dana, pa valjda će se vratiti tim našim korenima. Mi smo upravo televizija, vi dobro znate, televizija Duga Plus je upravo televizija koja gaji naš koren. Da znamo ko smo, šta smo i odakle smo. Mi gledamo to. Dobro, pa ali su moji još uvek mladi, dobro. Valjda će jednog dana, kad budu neke zrelije godine... Gledaju baku i deku ako pevaju tamo, na primjer, da vide pa kako to, pa nekad možda u kući kad se slavi, bilo šta kad se neko veselje radi, da i zapaju oni možda s vama. Da probaj, pa nije važno. Moja porodica cijela peva, imam 2 sina, imam unuka, on je svira i peva. Bio pošao sa nama, kaže, ne mogu, ja imam ovo. Zao vam im pjeva, 2 sina, unuci, ta porodica, svi smo u pjevačkom, muž bi pjevo vodio ovo društvo. Pa dobro, ali uglavnom, evo, gospodje kaže da upravo unuk, je li tako, najstariji? Unuka, najstarija, jedina ona. Imam 4 princeze, jednog princa, ali samo ona, najstarija. I sada kaže bako, svaka čast. Ne, stvarno ide u Arilje, u folklor i želi da peva. Kaže, evo babinog orkestra. Da, lepo, pa dobro. Lepo je to čuti. Lepo čuti i videti tu našu mladost, naš ponos u tim folklornim sekcijama, pevaju pogotovo ovako izvorne pesme. Ako, ali mislim i vi, ja verujem da to negujete kući i da imate zaista podršku od porodica. Imao sigurno. A kažete mi? Mene sinovi kaže, ideš mama da pjevaš i vješta mi, to su mi, nisu mi branili nikad i muž, ja i sam muž išli tijem putom. Kažete mi kad nastupate tamo, bude publike, dođu da gledaju. Ovo je naš koren, ovo je naše bogatstvo, kulturna naša baština. Gdje smo god otišli, ili smo osvojili 1. mjesto, ili 2. ili 3. Upravo imamo malo ti nagrada, znači za toliko vremena postojanja grupe. Najveći smo pehar dobili u Orašcu. Dobro. 2017. godine. I ovoga puta pozdravljam ovoga prijatelja, ovoga Radiša se zove, on je kodarik smo bili najveći pehar jednoga u biblioteci u Arilju. Nek stoji, tako i treba da opština se divi. A znaš kako je mamu? Izvolite. Nešta, jutro smo, na primjer, mi stali u Arilju. Dobro. Mnogi su nam prišli i čestitali na narodnoj nošnji. Na sve. Mnogo vas je lepo vidjeti. Lepa je narodna nošnja. Ništa lepše i nema kada je izvorna pesma u pitanju i uopšte te naše pevačke, muške, ženske grupe izvorne. Mnogo je lepo vas vidjeti ono naše, to tradicionalno. Samo da smo mlađi. Dobro, pa rekao sam malo pre, nekad smo bili mladi, lepi, sad smo samo lepi, nema veze, idemo dalje. Važno se peva, izvolite. Nije važno lepota. Tako je. Neka glas čuje. Samo vi glasove dobro naoštite, ko sad? Ide putem, ide putem, vije se ko jela. Ide putem, ide putem, vije se ko jela. Pitaju me, pitaju me iz koga sam sela, pitaju me.
mi čarape plete. Koga ću da sretnem, sve se mislim, koga ću da sretnem. Da, iz kojeg sam sela? Kad bi ja vama rekao iz kojeg sam sela, vi bi znali koja mene zavolela lela. Da, kažete mi upravo, evo da se vama obratim, vaša priča me mnogo fascinirala, je li to vaš suprug bio kad ste dobili šamare to? Nije. Dobro, mladost, to se našto da vas pitam. Kako sad, ima neka anegdotica sa vašim suprugom, pa kako se setite, kako je tu mladost je bilo, ako sakrivanje i toga? Mi smo bili u komšiluku. A komšinska, to. Pa kafica, komšinci, komšinci, kafica s vrati. To je išlo kad je da, kafica malo, ne ono. Pa dobro, to malo. To je srce volelo, ali džabe. Pa dobro, to je to. Šta je tu je? Dobro, evo, kad smo dotakli se tih lepih, divnih tema, voleo bih samo da znam, rekli ste te igre. Koje su igre uglavnom bile vodeće na tim prelima i tim kad se skupite? Prstene. Dajte malo pojasnite te prstenjovane. Šta radi momak kad dobije, ili vi, ili koga dobijete? Zavisi ko stavlja prstene. Turiš ruke na leđa. Ne, ovako. Ja. I stavlja ti prstene. A ja. A i sad pita koga je prsten, ti treba pogoditi koga je. Čekaj, a ko pita? Ko za to? Ima jedan, na primjer, ko daje prsten. A, ko dobro, nosi, to momak. Prsten, ja, ne mora momak, može da bude bilo ko. Ili gospođa, žena, nebitno je ko. Dobro. I onda pita, na primjer, koga je prsten i ona sad pogađa u koga je. Ako ne pogodi, onda pita koliko treba da dobije kajša po dlanu. Po dlanu, jeste. Udri. Jeste. I onda pružiš ruku i udaraju. E, kako si meni zvrk bila, koliko si dobila batina? Nijedna dvokolica ne bi mogla da povuče koliko sam ja batina dobila. Od majke, od muža. Znači, dlanovi nema. Samo pruži dlani, samo i samo kajšaj. A pogotovo kada momci dođu, znači oni dođu pa i oni zapevaju, naravno na tim prelima, i onda svi nadmećete. Oni lepo neke šale sa vama kroz pesmu, onda vi njima odgovarate, ili tako? Jeste, i onda možda i krenemo na igranku, pa idemo na igranku. Dođu dragi večeras na prelima, kako će biti veselo. Pa onda dođemo sa igranke, pa ne liježemo, nego idemo u pečurke. Tražimo pečurke. A i to ste brali? A i to, bre. I te kako, ne spava se u šumu, ajde. Znači, da se ne ide kući, nije varno. Ma nema, ide. Ko će noć ići kući, ma daj, beri pečurke. Zora zatekne onaj na vaširu i prije ćemo poslije. Koliko imamo još pesme? Mori, imate još dvije pesme. Aha, da ja još jednu, pa ti poslije ono počne, može li? Ajde, zvolite vi slobodno. Ne mogu doći. Evo, što se tiče, dok se vi spremite, treba se još nešto da pitam. Znači, isti ste skupljali te pečurke i to se prodavali, tako? Jeste, da. I onda kad dođete malo kasnije kući, to ne bi trebalo da dobijete batina. A ne. Tu se meri koliko ima, čiste se pečurke i nose se preda. Uzimaš paricu i opet gledaš kada ćeš na igranku. A da, ali onda paricu nosiš kući. Ne, kući, jeste. E, kad dobiješ paricu, onda neće da tuče niko. Znaš šta se još dešava? Kad idemo, devojke, ja, na primjer, pođemo na vašer, ne moš ti da kupiš. Nešto. Oni mi natovare majka i baba u jednu korpu ćurke tamo, a u jednu vamo piladi. I ja nosim na obramači, ono, kako se zove. Dobro. I sve idemo pješke, nema vozila ozgo, idemo pješke do zvano Grabovica za Ivanjicu. Idemo tamo. I ja siđem. Pješaka. Pješaka. E sad imaju konji dolje, plaćamo konje i čeraj, kako se zove, voze. Ali ja kad gost idem na Grabovicu, izađu tu, mi to sve pokupuju. I ja ne idem tamo raditi se kući.
Ali sve pješaka. Ali da kupim, još sam se udala u 18. godini. Pa dobro. Ali ovaj... Ljubav je čudo. Ja, bojala sa sneću. Ja sad ću ja da vidim. I to je bila na kuluku. Dobro. Moj muž neđe. Trebam da kupim cipele. Da. Nemam zašto. Moj otac kaže, nemam para. Idemo peške u Ivanjcu. Iz sela. Iz sela jeste, pa da ti kupim cipele. I odem i tako kupimo cipele. A to je daljina Ivanjca. A ima 20-30 km. Ja, 30 km. Pa ima. Pešaka. Pa ima. Ja, tako je, ali dobijete nove cipele. Ne, pa ali devojke, ništa se. Da, kad dojete na prelo. A ono nove cipelice. Ne, ne, to se na vaše. Nisam išla na prelo nove cipelice, na vaše. A na prelo ideš komišan, pa poslije toga igranka, igramo, muzika, svira. Ko zadrema mi Sašine usta. A onda, ko je malo zadremo, pećurke u šumu. Dobro, čujemo pesmu, izvolite. O moj mile, o moj mile, sitna borovino. O moj mile, o moj mile, sitna borovino. Jel ti žao? Jel ti žao što ne govorimo? Jel ti žao? Jel ti žao što ne govorimo? Žao mi je, žao mi je. Srce me boli, žao mi je i srce me boli. Ostaješ mi da te drugi voli. Ostaješ mi, ostaješ mi da te drugi voli. Pesmi priči nikad kraja. Nikad. Evo, veselo srce. Polako dolazimo, da, naravno, dolazimo kraju emisije. Imate priliku da pozdravite vaše, evo, izvolite redom, koga god poželite. Ja pozdravljam moju celu porodicu, sinove, snaje, praunučad, unučad i braću i njenu porodicu. Širom sveta, vi širom znate, televizija duga gleda, prema tome... Pozdravljam biblioteku koja nam je, i opštinu Arilje, koja nam je omogućila ovo gdje jesmo. A prvo, trebala sam pozdraviti prvo vas, pozdravila sam malo pravi. Sve se normalno, pa izvolite. Ja pozdravljam moga sina što radi u Njemačkoj. Nadam se da će gledati ovo. Jeste, i pozdravljam moje čerku u Sloveniji što je se tamo udala. Svi gledaju, skirajte se ništa. I čerku u Beogradu i ona je udala. Biće srce veliko kada se ide i u Njemačkoj i u Sloveniji. Pozdravljam njih i pozdravljam moju unučad, imam ih puno i u Sloveniji i u Beogradu. Eto. I u Londonu jednu unuku. Eto, lepo. I tamo nas gleda, svuda, cijelim svetom. Pozdravljam ja, ja kao prvo pozdravljam svoju porodicu, prvo muža. Eto, no je lepo, sinove, lepo. Snaje, čerku, unučad i pravunučad. I svi širom sveta ko gledaju. Tako, izvolite. Ja pozdravljam svoga sina Aca, unučad, snajke i sve prijatelje koji nas gledaju. Eto, hvala. Ja pozdravljam svoju porodicu, svog muža, sina, snaju, unučad i sve ko je moj, ko je rodan. Najveću podršku. Izvolite vi. Ja pozdravljam svoju porodicu, a najviše unučad. To je najlepše na svetu koje... Nisam pozdravila Goražde, nisam pozdravila Sarajevo, Višegrad. Svi su oni tu sa nama. Ali sa nama, ali
Svi su oni tu sa nama. Ivanjičane, tamo sve bele rade, pozdravljam. Svi oni to gledaju i uvek nam dobro došli. Svi koji nas gledaju. Tako je, širom sveta, u dobrom raspoloženju. Vi se spremite pesmu za kraj. Ajde, udušano. A mi, dragi prijatelji, vidimo se za 7 dana. Ostanite uz vašu omiljenu porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus. Svako dobro, prijatno. Ajde, dušan, i zdravlje, zdravlje se gledali. Izvolite. Kad zapeva i zarilja vila, i mrtvu bi majku probudila. Kad zapeva i zarilja vila, i mrtvu bi majku probudila.